Ćao svima! Evo ideje šta možete dati deci da razvijaju finu motoriku, a nisu igračke. Prvo možete koristiti labelo, istrošeno labelo koje ima poklopac i dati detetu da otvara i zatvara. To je super vežba i vidjet ćete koliko dugo može da im drži pažnju, a možete ga i uvijek nositi sa sobom. Druga varijanta jeste špric, takođe iskorišćen, koji nema gumu na sebi koja može da se otkine, već onaj špric koji ima ne gumu, koji nema gumu. I takođe isto ubacivanjem i izbacivanjem dete razvija finu motoriku. I još jedna stvar jeste da ubacuje slamčice u praznu flašicu. To su neka 3 naša načina kojima smo zabavljali prstiće, tako da eto, pokušajte i vi i javite vaše utiske. Pozdrav!